Kad te neko gnjavi. Četiri jesu. Četiri jesu. Molim vas, dosta više. Prestanite sa galamom. Radim domaći. Četiri jesu. Jao. Pa polako bre, tišina. Nisam ja kriva, to je Rica. Hoće da me golica poleziva, kaži mu što. Tišina, dosta! Pa smetate mi! Pa šta se mi zaigramo? A lepo, vrlo dobro. Idite igrajte se na drugom mestu. Bilo gde, napolju. Ali napolju je hladno, hladnije nego unutra. Ako ti smetamo, zašto ti ne odeš na drugo mesto? Vidi, molim te, Cicom. Ovo je najbolje mesto za rad. Ti to znaš. Pa, isto tako je dobro i za igru. Cico, da vidiš ovo. Znaš li šta je to? Naravno, to je megafon. Kroz njega je glas jači ovako. 8 plus 8. Dosta više. Čujte i počujte! U redu! Pobedili ste. Ja idem odavde. Odlazim! Pobedili smo! Sad možemo da se igramo! Ura! Idem negdje gdje mi nećete smetati. Jeste. Pa Šaco! Pa samo smo htjeli da se zabavimo. Lepo! Onda se zabavljajte. Potražit ću neku kuću gdje ću imati mira. Da, zbogom! Mislim da smo preterali, Cico. Nije trebalo da mu vičemo kroz ovo. Mnogo smo mu smetali. Da, jesmo. Ajde da ga zovemo. Da se vrati, ha? Ajde. Šato! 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 Možda nije unutra. Unutra je. Samo ćuti. Sigurno je ljut na nas. Ajde, Šaco, izađi. Jesi li ga videla? Ne, nisam. To je baš čudno. Ne, odselio se u drugu kuću. Kao što je rekao. Šaco, vrati se! Hajde, Rico, nije stvarno otišao. Dođi. Mora da je u vrtu. To je to. Aha, otišli su. Sakrio sam se ovdje da me ne vide. Da, nikako. Lepo. Dok me traže, imam vremena da se spremim. Vidjet će da nije lepo kad te neko gnjavi. A ne želim da me prepoznaju. Da, veliki šešir. I naočari za sunce. A što je ovo? Evgenij mantil. Jao, njegov mantil. I ovo su brkovi. Pa da, sa ovim me nikad neće prepoznati. Nije ni ovde. Ne razumem. Svuda smo tražili. Cico, sad se otišao zauvek. Čuješ li ovo? On je tu! On je tu!
Ko ste vi? Šta radite ovde? Zovem se Dodo. Užasni Dodo. A šta radim, to se vas ne tiče. A ovo je moj dom. Ne, pogrešili ste, gospodine Dodo. To je Šacina kućica. Više nije. Šaca je otišao. Da. Šaca? Otišao? Tačno tako. Otišao je u drugu kuću, jer kaže da ste ga mnogo gnjavili. Od sada, ja ću da živim ovde, a ja ne volim da me gnjave. Jadno? Ne. Vi ne smete da budete ovde. Gubite se iz mog dvorišta! Njegovo dvorište? Rekao je, gubite se iz mog dvorišta. I neću više da vam ponavljam. Hajde! Uspelo je. Prešao sam ih. Nisu me prepoznali. Izgleda da mi se užasni Dodo baš ne dopada. A nikako. Sakrite! Gospodin Dodo nije dobar. Sa onim velikim brkovima i naočarima za sunce. I sa ljutitim glasom. Tek je došao, a kaže da je cijelo dvorište njegovo. Nadam se da neće da uđe u kuću. Dodo! Dodo! To je on. Prekasno. Ja sam Dodo, imam strašan glas. Gde god vas se nađem, razbacat ću vas. Dodo, to je on! Gađi sve ko slon! Pretura naš dom, jer sad je kazao on! Ja sam Dodo, gle šta radim, gle, razbacat ću sve, vaše igračke! Dodo, slušaj ti! Ovo je naš dom, a ti možeš biti gazda u domu svom! Ja sam Dodo, užasan sam ja, razbacujem sve, to neka se zna. Ja sam Dodo, to nek znaju svi, kad me vidiš beži, sklanjaj mi se ti. Opet sam i prešao. Neka vide kako je kad te izbaci iz kuće, da, neka vide, a? Volela bih da je Šaca ovde. Šta ćemo sad, Cico? Moramo nekako da oteramo gospodina Dodoa. Pa da, ali kako? Još ne znam. Ej, nemojmo, to je naše! To je naše! Hajde, mislite se sputa, ovo je meni potrebno. Ali to je naš megafon! Ne damo! Ne! Probajte da me sprečite. Hajde, čistac! Kidajte odavde, igrajte se u kući, hajde! Ali, vi ste nas isterali iz kuće, sada opet hoćete da nas isterate iz dvorišta. Dosta prepiranja sa mnom, klenci! Ali, ovo je naše dvorište i imamo pravo da budemo tu! Stani! Stoj! Stani! Dođi, Cico, idemo opet unutra. Imaš pravo, Rico. Pa, mislim da je sada dosta. Prestat ću da budem strašni Dodo. Sigurno su shvatili. Jesi video? Moramo se otarasiti gospodina Dodoa. Ali kako ćemo?
Ne znam kako, ali treba smisliti nešto. On je otišao. Sigurno je u Šacinoj kućici. Mislim da znam šta ću da radim. Šta li je smislila? Napravit ćemo pravu barikadu. Dodo neće moći da izađe. Dobro si se setila, Cica. Sad, brzo, idi, zovni Šacu. Sigurno će čuti kroz megafon. Šaco, vrati se! Potreban si nam, dođi brzo! Tako, sad neka proba da izađe. Molim te, Šaco! Nedostaješ nam, molim te, Šaco! Zbilja im nedostajem. A što je ovo? Pa ne mogu da izađem. Ne vredi, Cico. Šaca je sigurno vrlo daleko. Šta će biti s nama bez njega? Šaca je bio tako dobar sa nama. Cico! Rico! Čuješ? Cico! Čuješ li to? Rico! To je Šacin glas. Ej! Šaca, to si Ej! Najzad si se vratio. Pomoći ćemo da izađeš. Da, ajde pomognemo Šaci da izađe. Hvala vam! Hvala. Ali šta si radio tamo? Gde je gospodin Dodo? Gospodin Dodo? Otišao je. Baš lepo. Jesi li se da ti bome. sad zapravo vratio? Da bome, zapravo. Samo šta ti je ovo ovde? To su Brkovi? brkovi. Imao sam brkove. To je čudno. Vrlo čudno. I šešir. I ja. naočari za sunce. Kako su se tu stvorili? Znači, ti si gospodin Dodo. A naravno, ja sam bio strašni Dodo. Da. Misliš da je smešno kad nekog plašiš, jeli? I vi ste mislili da je smešno da mi vičete u uši dok radim domaći, a? Pa nije bilo smešno. Nećemo nikad više. Fino! Hajdemo onda u kući. Ovdje je vrlo hladno, hajdemo. Ti idi. Pustit ćemo te da radiš na miru, Šaca. Pa da bome, ostaćemo napolju. Obući ćemo ove tvoje prnje. Pa da, i to ove koje znamo. Da, evo. Tako. Vidite samo. Tekst preveo Miroslav Nastasijević. Tekst interpretirali Ana Radaković, Vida Jovanović, Miodrag Petronje, Emil Kurćenak. Tonmajstor Karlo Morvaj. Magnetoskop